Posle ubedljive pobede protiv Estonije 6-0, mlada futbolska reprezentacija Srbije nastavlja kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2021. godine utakmicom sa Rusijom sutra na Niškom Čajru. Juče je naša selekcija odradila trening na gradskom stadionu u Pirotu. Da se zahvalim i našim ljubaznim domaćinima, uživali smo ovde u lepom ambijentu, stadionu, na terenu koji nam je omogućio da imamo jedan kvalitetan trening. Možda nas je malo vetar remetio, ali to su stvari na koje ne možemo da utičemo. U ovom trenutku mi smo u Pirotu došli da vidimo kakve su naravno i mogućnosti treninga i ja se nadam u nekoj bliskoj budućnosti i utakmice, jer verujem da bi ovde bila velika podrška ljudi, zainteresovanost, tako da bi nama bilo i čast i zadovoljstvo da budemo u ovom delu Srbije, možda i sa nekom zvaničnom utakmicom. Estoniju smo pregazili, sad nas čeka onaj teži deo posla, utorak protiv Rusije. Pa dobro, Estonija je, ajde tako da kažem, iza nas, lep temelj je postavljen za naredni susret sa Rusijom, verujem koji je biće daleko ozbiljniji, kvalitetniji protivnik. Međutim, momci ono što su pokazali načinom kako su igrali i odnosili se prema igri i zahtevima, dali su nam dozu optimizma da utorak možemo da očekujemo sigurno, jedno da ne kažem možda sličnu predstavu, ali sigurno igru približno kvalitete. Ja se nadam pobedi koja bi nas dovela u poziciju da opet budemo konkurentni za evropsko prvenstvo. Kapiten mlade reprezentacije Luka Adžić pozvao je navijače da im pomognu, istakao da Pirot ima sjajne uslove za rad. Imamo utakmicu protiv Rusije koja nam je, da kažem, za nas možda u ovom momentu finalna utakmica. I mislim da smo se dobro pripremali, isto ovde u Pirotu nas je dočekao dobar teren, isto ima i navijača, žao mi je možda što nije utakmica čak i u Pirotu, verujem da bi bio pun stadion, tako da očekujem da navijači dođu u što većem broju da nas podrže, jer nam stvarno znači ova pobjeda. Jedan od najmlađih u našoj mladoj reprezentaciji je Piroćanac Dimitrije Kamenović, fudbaler Čukaričkog. Pa naravno, meni je ovo svaki podstrek za dalji rad, pošto ja sam 2000. godište, ovi su svi stariji od mene. Ovde svaki poziv i svaki minut koji izgrabim, to je za mene uspeh i samo beležim nastupe. Ovde smo došli, pošto je dobar teren, kao uvek što je u Pirotu bio dobar teren, to ja potvrđujem, kako se zove. Treniramo danas, pozivam sve ako mogu da dođu utorak, igramo sa Rusijom, veoma nam je bitna utakmica za prolaz na evropsko prvenstvo. Tako da, Pirotićanci, dođite, podržite nas slobodno. A evo što Kamenoviću kaže selektor Ilija Stolica. Ja Dimitrija znam već dugi niz godina, mi smo sarađivali u selekciji U17 i ono što je za mene najvažnije i ono što je ključno, on je po ponašanju i odnosu pravi model budućeg A reprezentativca, tako da sve ove druge stvari zavise naravno od njega, od nekih niza okolnosti, kako će se i u kom pravcu razvijati, ali ovo što on pokazuje, potencijal koji on ima, mislim da može da bude na ponos svih ljudi u Pirotu i pravi je predstavnik ovoga kraja. Utakmica mladih reprezentacija Srbije i Rusije igra se na Niškom Čajru sutra od 19 sati. Pobeda ostavlja našu reprezentaciju u trci za plasman na Evropsko prvenstvo 2021. godine.